moji, jako je važno da svi moraju jesti dovoljno proteina. Proteini su najvažniji, a najvažniji samo u mesu ima proteina. Nema u drugim stvarima proteina. Evo, pogledajte, nigde proteina, jer nema krave. Kad dođe krava, onda napravi protein. To je jako važno. Svako mora jesti meso, naročito deca. Deca treba da jedu puno mesa i onda kad odrastu, tako, da imaju već dijabetes nekad u srednjoj školi, nekad bome i u osnovnoj, to nije od mesa i od ove slanine. Ne, to mora da se jede svega pomalo, a najviše mesa, jer to je najvažnije da se tako, ne može sad bilo koje da kuva kako hoće. Najbolje je da se jede meso, mlijeko i nekad Boga koja je žitarica. Ajde, možda nije belo brašno najbolje, ali dobro, fin, lovački lebac i to. Ali sa puno čvaraka u tom ima fino vitamina. I onda odemo kod proktologa, mi koji smo stariji, da nam malo polipe malo pale. Ovi što su mlađi, oni gledaju kako im je dijabetes i svi odu da vide, joj, zašto su depresivni, pa kako ne bi bio depresivan kad nema vitamina. Odnosno, izvinjavam se, nije depresivan zato što je jeo puno mesa. Nije depresivan, jeste. Mladi ljudi danas nisu depresivni jer oni jedu dovoljno šećera. Ne, šećer je otrov. Šećer je otrov. Jako je važno da ne padnete na vegansku propagandu. To je najgore. Morate jesti meso i kad odrastate, a naročito kad ste odrasli, ako ćete biti snažni i tako, morate jesti puno mesa. I onda će vam proktolog reći koliko je mesa. Jo, sad čekajte, kardiolog me zove. Izvinjavam se, idem malo da pričam sa kardiologom svojim. Pa ćemo lekove za kolesterol i tako, to već počeo sam sa 30 da uzimam, ali to nema veze, dobro. Okej, s Bogom!